dame i gospodo, dragi prijatelji, tih 90. godina ja sam bio prilično mlad, ali tada sam počeo da se bavim politikom, da pratim politiku, da na neki način direktno učestvujem u njoj i rekao bih onako privatno da imam osjećaj da smo napravili put i sad nalazimo tamo gde smo se nalazili on, što konkretno može da znači da imamo istu politiku na vlasti, iste nacionaliste, čak su i to personalno isti ljudi, da imamo opoziciju koja je takođe u većem delu nacionalno-nacionalistička i tu su takođe više ili manje isti ljudi, naravno to je deo opozicije, drugi deo građanski. Imamo i ove avioni koji dolaze danas je ovde slučajno, ovde je to bilo malo gore. I ponovo imamo medije koji bukvalno manipulišu, truju i mlade i oni koji dolaze. I u takvoj jednoj kritičkoj situaciji prosto se javlja potreba za nečeg što je onda bio krug, a to je da najvažnije društvene političke teme raspravimo na jedan direktan način, bez mnogo uvijenja ili kako to kaže Toni Prokić, jedan gorak let u globu travu, ali da onda ta reč dođe do građana. To je ono što nam fali. Imamo dve i po vrste medije. Imamo jedne režimske, imamo druge opozicione koje takođe iskrivljuju sliku na jedan blaži i drugačiji način, ali takođe iskrivljuju pravu sliku javnosti. Imamo jako malo ili nemamo uopšte nezavisnih medija ili su ti nezavisni mediji marginalizovani. Za prvu temu prve tribine odabrali smo Evroazijsku uniju, odnosno približavanje Republike Srbije Evroazijskoj uniji, jer je to nešto što je trenutno aktuelno. U oktobru, za nekih mesec dana, Republika Srbija treba da potpiše ugovor o slobodnoj trgovini sa Evroazijskom unijom, što nije priključenje, ali je ozbiljan korak i ozbiljno približavanje Evroazijskoj uniji. Iako bi mnogi rekli da je tu ekonomija dominantno pitanje, ipak nije dominantno, je to političko pitanje, jer približavanje Evroazijskoj uniji je istovremeno i udaljavanje od svih evroatlantskih integracija. Približavanje Evroazijskoj uniji, potpisivanje bilo kakvih ugovora daljih sa njima, je bukvalno provokacija i gledanje prsta oko Evropskoj uniji, što su nam oni direktno rekli, ne samo kroz medije i kroz emisare koji su došli, nego i Evropski savet raspravlja o tome, obavestili su javnost o tome, direktno su nam rekli da to znači bukvalno prekidanje, civilizacijsko udaljavanje Republike Srbije, našeg društva i vođenje kaza. Mi svi znamo da imamo političare koji su polupismeni i polupriučeni i koji nas bukvalno na silu i uz medijski mrak guraju ka Evroazijskoj uniji i ovo treba da bude jedan od prvih koraka javnih, otvorenih, da se pobunimo kao građani, da kažemo ne možete da nas gurnete to, nećemo da idemo u Aziju, mi smo u Evropi, Srbija je u Evropi, Srbija je na zapadu, a naše je da se izborimo da to što smo na zapadu geografski budemo i politički na zapadu. Ovo je jedan od prvih koraka u tom svetu. Ja neću mnogo ulaziti u ekonomiju, samo ću napomenuti da ako pogledamo ove uvek kosovske takse i štetu koju trpimo zbog tog tržišta koje više nemamo pristup, onda jasno vidljivo da je nama vrednije i bitnije to malo kosovsko tržište nego svo tržište Evroazijske unije. Ja bih se tu osvrnuo na dva moguća pitanja i nemoguće persekucije, to su migracije, i mislim da je to u principu najbitnije, možemo da kažemo slobodno, da oni koji su otišli već i da oni koji razmišljaju ali još nisu rešili, kada čuju, vide i shvate da se naše društvo tera u Evroazijsku uniju, da će odlučiti da odu, ako to još nisu, a oni koji razmišljaju da se vrate, neće se vratiti, jer su svi otišli na zapad, svi su otišli u Evropsku uniju. Jedini način da ih zadržimo ili eventualno vratimo ili da smanjimo broj onih koji planiraju da odu, to je da taj sistem, to uređenje, taj sistem jednakog početka, jednakih šansi koje imaju da stvorimo ovde, da implementiramo, a
to je Evropska unija, to nije Azija. Azija je sve suprotno tome.